Kroz projekat inkluzije i ekonomsko osnaživanje Zapadnog Balkana kojim je nastavljena saradnja grada Pirota i nemačke organizacije HELP. Podržano je 25 mikrobiznisa u Pirotu u grantovima vrednosti od po 3000 evra. Podržani su projekti koji se odnose na obnovljive izvore energije i zaštitu životne sredine, a prednost pri konkurisanju imali su mladi ljudi i druge teže zapošljive kategorije stanovništva. Bavim se restauracijom nameštaja, izradom nameštaja u drvetu, tišljerajem i ovim poslom se bavim unazad 4-5 godina, a prvi put sam konkurisao kod službe za samozapošljavanje, pošto sam od novembra prošle godine napustio jednu kompaniju i odlučio sam da krenem sobstveni biznis. Sad prvi put i kod HELP-a konkurišem i ova pomoć želim u prvi put iskoristiti da im se zahvalim, koja mi jako znači u smislu nabavke novih mašina, koje nisu ni malo jeftine. I imam u planu da proširim svoj posao. Držim frizerski salon već godinu dana. Konkurisala sam za sredstva, eto ovom prilikom dobila. Naravno da će mi značiti da unapredim i proširim svoj posao. Koliko je danas biti lako ili teško preduzetnik? Pogotovo, pretpostavljam da je svaki početak teže. Preduzetnik danas jeste teško, ali naravno može da se izbalansira. Treba puno truda, rada, odricanja, ali može sve na kraju da se kupi. Za šta ćete ovaj novac iskoristiti? Konkretno za proširenje i dodatno upošljavanje još nekog radnika da bi olakšala sebi malo. Grantovima je podržano 12 žena i 13 muškaraca, odnosno 13 zanatskih i 14 uslužnih delatnosti, rekla je na dodeli ugovora Sanja Mitić, šefica kancelarije HELP-a u Nišu. Vrednost projekta za grad Pirot je 75.000 evra sa učešćem lokalne samouprave od 30.000 evra. Pirot i HELP sarađuju dugi niz godina, a rezultat te saradnje je 16 realizovanih projekata, pokretanje 522 mala biznisa, 3 kooperative, a više od 300 osoba je pohađalo programe prekvalifikacije, rekao je vam prilikom gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Sa HELP-om sarađujemo od 2005. godine. Preko 500 malih biznisa je podržano, donacijama do 3000 eura i nekoliko kooperativa. Dakle, mi smo na neki način otvorili fabriku srednjeg nivoa i nadam se da su ljudi koji su dobili podršku i HELP-a i grada zadovoljni, da su svoje prihode povećali, da su svoje biznise koje su uspostavili održali i da od toga imaju ili dodatne prihode ili osnovne prihode za svoju porodicu. Znajući da je problem nezaposlenosti veliki problem Srbije i svih mladih ljudi, imamo i druge mere za zapošljavanje, imamo i druge partnere i ja se nadam da svi koji imaju neku ideju mogu da je uobliče u biznis plan i da dođu do mogućnosti da osnuju svoj biznis. Ovo je samo jedna od mera podsticaja zapošljavanja koje grad Pirot realizuje. Imamo još desetak programa, što sa drugim partnerima, što sami, što sa Nacionalnom službom za zapošljavanje i ove godine smo odvojili negde oko 45 miliona dinara za podsticaj i zapošljavanje. Vasić je istakao da pored ovog sličan projekat grad realizuje sa UNOPS-om, aktuelni su programi grada poput stručne prakse, obuka na radnom mestu javnih radova, podsticaja za žensko preduzetništvo, konkursa za subvencije za samozapošljavanje koji sprovodi sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, kaže Vasić, i toj listi dodaje i konkurs za privrednike, kao i konkurs za subvencije za stare zanate koji će biti raspisan u septembru. Pirot sa partnerima sprovodi i projekat Reintegracija 2, kroz koji je 30 osoba podržano grantovima za samozapošljavanje, 20 osoba je dobilo posao kod poznatog poslodavca, realizovano je oko 30 prekvalifikacija, otvoren dobrosusedski klub i oko 600 mladih i dece pohađa neku vrstu radionica u ovom klubu, rekao je Vasić. Regionalni projekat inkluzije i ekonomsko osnaživanje Zapadnog Balkana HELP sprovodi uz podršku nemačke vlade, a sufinansiraju gradovi Pirot, Leskovac, Lazarevac, Niš i opština Svrljig od marta ove godine do kraja 2024.